Sa nama Ljubiša Ristić, reditelj, dobro jutro, dobrodošli, dobro izgledate, jer se dobro i osjećate. Evo Ljubiša, ti jedini si smio da pomeneš da je danas 7. jul, to je nekad bio dan ustanka naroda Srbije. Čak pred tobom sam smeo da spomenem, ja sam hrabar, vidiš, zato dobro izgledam. Da, ali ovdje meni su rekli, ja sam obećao raznim neprijateljima ove zemlje da nikad ne obeležavam 7. jul jer je Srbin pucao na Srbina. Da. Agent, jeste, ovaj borac iz Špansko-Grajskog rata, nije pucao, bio je tamo držao govor, a pucao je na koga, na ove žandarme? Čije? Na Srbe. Čije žandarme? Nedićeve. E, jel, ma nemoj. Jesu to Srbi? A, ma nemoj. Znači, mi treba da ne slavimo dan borca 4. jul, kad je donesen na odluka u ustanku, ne treba da slavimo 7. jul, kad je počeo ustanak, nego šta treba da slavimo? 6. april, bombardovanje Beograda i okupaciju, uspostavljanje Nedićeve, Ljotićeve, kvisliške vlasti. Mi treba da slavimo, valjda, obešene na Terazijama, jel, dok se igra ono kolce. Ne, nego oni koji su ih vešali. A sedeli su Beograđani pred Moskvom u ovoj bašti koja je kao i danas. Videli smo film. I oni gledaju i ne interesuju ih obešeni. Jeste, interesuju ih. Znaju oni ko su obešeni. Rodoljubi, komunisti, razni ljudi. Vi ste obešeni danima tamo. A oni igraju kolce, harmonika svira na Terazijama. I mi sad treba da slavimo to, valjda, jel? No, dobro, nećemo se... Čekaj, Ljubiša, ali ti znaš, recimo, do prvog nesporazuma među nas dvojicama je došlo poslije pada Berlinskog zida. Tako davno pamtiš. Da. Kad smo mi očekivali da budemo građani Evrope, da ne budemo više zatucani, komunisti i ne znam šta, i ti si tad kao prava komunistička banda bio protiv toga. Crvena banda. Da, crvena banda, bio si protiv toga. I prvi si mi ukazao da nikud ne vode barjaci poraženih vojski. Tad su počeli u Beogradu da se vijore i Ljotićevski barjaci, i Nedićevi, i Četnički, i ne znam koji, koji nisu uspeli ni kad su bili na vrhuncu, kad je bila nemačka okupacija i kad su Četnici držali Srbiju, ni tad nisu mogli da dođu na vlast, a kamoli poslije pada Berlinskog zida. Mi smo morali da nosimo pobjedničke barjake da bi ta Srbija uspela. Ma da, ali niko nije ni shvatio šta je bio Berlinski zid i zašto je pao Berlinski zid i ko je srušio Berlinski zid. Meni je Gorbačov rekao da je on. Jesi, i ti dan danas tu razumiješ, imaš razne tvoje istoričare, nazovi stručnjake koje ti pričaju priče koji ne znaju da su Rusiju ujedinili Nemačku, da su iza leđa Amerikancima slušali Berlinski zid, da kad su to uradili više Jugoslavija nije mogla da opstane. Mi dan danas imamo priču... Ti si jedini pričao da su Rusi slušali Jugoslaviju i da su za tu prljavu operaciju angažovali Nemce. Pa imali su razloga, ozbiljnih razloga. Tito je srušio celu istočnu zajednicu, čoveče, šta ti je? Pa to je, Tito je sa Amerikancima imao sporazum da napravi brešu, da napravi pukotinu u istočnoj zajednici. Kinezi su to shvatili, pa su se i oni odvojili. To su mi Kinezi rekli. To je jedna druga priča, ali nije to sad bitno. Bitno je nešto drugo. Kako to upotrebiti danas? Bitno je da nama smeta revizija istorije. Istorija drugog svjetskog rata, istorija čovječanstva u 20. veku, nama smeta kad se to događa bilo gde u svetu. Nama smeta kada mi potpuno razumemo, kada Putin pravi analizu i kažu ovi revizionisti koji hoće da umanje značaj pobjede Crvene armije u drugom svjetskom ratu, žrtve ruskog naroda, sovjetskog države i tako dalje. Mi to sve razumemo. A kad se kod nas radi revizija, baš nas briga. Kod nas može da radi reviziju koga hoće. Ali nije da baš prijatno da je Tači oslobodilac saveznika Amerike, Francuske, u Prvom svjetskom ratu, u Drugom svjetskom ratu. Ali to nam lakše pada. To nam lakše pada nego 7. juli i 4. juli. To nam lakše pada. To ćemo da još i razumemo te nesretne Francuze koji moraju da se muče, nekako da se ubaštraju u saveznike, pošto nisu imali nikakav pokret otpora 4-5.000 ljudi, razumeš, uglavnom iz Špansko-Grajskog rata povratnika, De Gola koji drži govore preko radio Slobodne Francuske iz Londona, to je uglavnom sve. To je inače jedna kvislinška zemlja koja je postala velika sila voljom drugih velikih sila.
A znaš, sad kad se pravi analiza drugog svjetskog rata, naši prijatelji Rusi naprave i njihovi istorijski instituti daju Putinu da čita, da pročita tu istoriju gdje se ne spominje ni milion vojnika partizanske armije na kraju rata, ne spominje se ni 27. mart, ne spominje se ni 7. april, ni 4. jul, ne spominje se ništa. Kod da u Jugoslaviji uopšte nije bilo nikakvog otpora, niti bilo čega, jedino što se... A čega, nas ne priznaje ni Putin, ni Macron, ni Angela Merkel. Samo se spominje da je sovjetska armija oslobodila Beograd, Varšavu, Berlin, Varšavu, Prag, čak ni Budimpešt. Mislim, sve to revizija, samo mi to gutamo misleći, dobro, to su naši prijatelji, oni će... Mi ne razumemo osnovnu stvar, ne razumemo da svima smeta naša narodno-oslobodilačka borba, svima smeta naš rat protiv okupatora, svima smeta naš otpor koji je bio jedini otpor u Evropi koji je uopšte postojao, i otpor koji je odložio napad na Sovjetski savez za koliko meseci. To mi pričamo, to niko ne priča. Znam, ali to su istorijske činjenice. To ne pričaju ni Rusi. Ma ne, ali šta mi pričamo? Rusi nam nisu rekli fao. Ma nije istina. Ma, Mariću, ne pričamo mi. Mi pričamo obrnuto. Mi pričamo komunistički teror. Kakav oslobodilački rat? To je bilo zapravo... Streljali sve pametne ljude u Beogradu. To je bila revolucija kojim su uništeni građansko divno društvo koje smo mi imali. Mislim, stvarno je to apsolutno sramno. Sramni su ti tobožnji istoričari, tobožnji stručnjaci koji nama sole pamet sa glupostima, pričaju priče, umjesto da pokušaju da odbrane istoriju ove zemlje. Pa šta je, o čemu ćemo mi pričati? O prvom srpskom ustanku. Hoćemo da pričamo ko je dao Džebanu, municiju i ostalo za prvi srpski ustanak. Hoćemo sada da pravimo reviziju drugog srpskog ustanka. Hoćemo da pravimo priču o tome ko je kome skidao glavu i slao u Istanbul i tako dalje. Mislim, mi o drugom svjetskom ratu pričamo samo na način kao da pričamo o tome da je Miloš ubio Karađorđa, izdao ga na spavanju, rođeni kum, glavu su poslali u Istanbul, tako mi pričamo o 1941. godini. Mi ne pričamo o tome da je izbila srpska revolucija 1804. godine, da nije uspjela, da iza toga druga revolucija bila, da se Srbija oslobodila, da je postala država. Jeste, ali to stalno ljudi hteli da ponove. Evo, dobar deo Srbije je sanjao da budu knez Miloš i da odseku glavu Slobodana Miloša i da je nekud pošalje. Ne, dobro, to su gradili. Tek su ponudu imali tek posle 2000. Pa dobro, sad je objavljeno sve. Sad je objavljeno, sad su lepo Amerikanci objavili knjigu gdje su napisali sve. I kome su dali koliko para, i zašto su dali pare, i kako se to sve radilo. Mislim, da li ovo je u zemlji neko zbog toga lustriran? Da li u ovoj zemlji neko... Jeste ti. Da li ovdje u ovoj zemlji neko krivično odgovarao za izdaju zemlje? Da li ovdje za saradnju sa stranim okupatorom? Ovdje se obogatio za to. Pa, mislim, stvarno, Mariću, nemoj da me sekiraš. Slušaj, ne znam, ajde, možda je bezbednija tema da pričamo o koroni. Ti bolje pričaš istoriju, politiku od političara, od istoričara, ali verujem da od prvog dana, slušao sam te šta govoriš o koroni, znaš šta se iza toga krije. Jedino tebe nije iznenadio novi talas korone, da korona opstaje, taman smo se pozdravili s koronom, ono jača nego ikad. Ko stoji iza korone? Kakva je to politika? Pa nije to stvar, ko koristi koronu, Marić? Kome treba korona? Kome odgovara korona? Pogledaj rezultate izbora uopšte u celom svetu. Sve partije na vlasti, sve dobijaju zbog korone, odlično. Svi napori da se ovdje sruši, na primjer, vlast, bezuspešni su, nema nikakve šanse. Čeka, oni su očekivali da njima korona pomogne. Ma ne može, nikome korona ne može da pomogne. Može da pomogne samo onome ko organizuje zdravlje, borbu protiv korone, ko organizuje bolnice, ko radi korisne stvari da se korona zaustavi. To je svuda tako. To će u Americi tako biti, to je, evo, u Italiji, to je da... Mislim, ono što jedino takvi političari kao Macron, oni nemaju koristi od korone, zato što su pročitani do kraja i nemaju nikakve šanse. On gubi čak i lokalne izbore. Međutim, svi ostali će dobiti izbore glatko, pa evo i u Hrvatskoj. Je korona medicina ili je politika? Korona je medicina delimično, a politika 95%.
Tako da je to, mislim, nešto što valjda sad svakome biva jasno. Evo, ti si pričao priču kako je nastala korona. Da li ti je vreme dao za pravo? Evo, juče, prekiče su objavili, ovaj Amerikanac je objavio knjigu o tome da je zaista ta laboratorija u Winnipegu u Kanadi, ono što smo pričali pre 3 meseca, da kad su preselili ispitivanja iz Amerike gdje je to zabranjeno, jel? Na eboli, na i tako dalje, da je premješteno u Kanadu. To su ispitivanja biološkog rata, biološkog oružja. Dobro, iz svih vojnih laboratorija u Americi su preselili ispitivanja. Čekaj, to je zabranjeno u Americi. A da, 14. godine je donesen zakon da su to su više opasni eksperimenti koji ne smiju da se rade, onda su oni to preselili u Winnipeg u Kanadu, isto laboratorija 4. nivoa bezbednosti. Tamo su radilo jedan bračni par Kinezi i onda su oni iz te laboratorije u Winnipegu prebacili te taj serum, te provete sa tim patogenim sastojcima u Wuhan na dalje ispitivanje. Jeste, i bio uhapšen od 20. januara ove godine. Charles Lieber, on je profesor Harvardskog univerziteta, on je optužen da je on napravio tu laboratoriju. Ne, to je druga priča. Mislite da oni imaju lek ako su već napravili? Ne, to je druga priča. Ne, oni su ispitivali lek protiv ebole, lek protiv tih opasnih stvari. Onda su u tom smislu dali za laboratoriju u Wuhanu te... A to je zajednička američko-kineska laboratorija. Ne samo američko-kineska, to je francuska vlada finansirala, kanadska vlada u Wuhanu, ta cela sva priča je međunarodna. Oni svi traže lekove, vakcine, traže rešenje za te opasne, najopasnije bolesti. Taj virus je njima pobegao. Kako? Namerno, nenamerno. Šta se desilo? Tek ovi ljudi su bili pod istragom u Kanadi. Ta istraga je završena bez rezultata. Ali šef laboratorije u Winnipegu se ubio. A šef laboratorije u Wuhanu, koji je to objavio, je prvo uhapšen, a onda je umro od korona. Ne taj, ne. To je jedan lekar koji je objavio da se to desilo. Međutim, ima... On je umro od korona. Ne, u Wuhanu ima druga priča. Ima priča o tim ekspertima koji su nestali, koji se ne znaju gde su. A kako onda uključujete politiku ako sad ste izneli neke... Pa ovo je teorija zavere. Ma ne, to je priča već stara, 3-4 meseca. To se od onda znalo. To smo mi ovde pričali o toj celoj priči. To je sad je u Americi izašla knjiga o tom. Sad su oni potvrdili to sve tačno, da to stvarno se tako desilo. Niko ne tvrdi da je to namjerno urađeno. Niko ne tvrdi da je to nekakva zavera, bilo šta. Nego jednostavno to se desilo. Tako je stvar krenula. Čekaj, oni su radeći lek protiv ebole, protiv HIV-a. Svi rade to i dalje. Oni su napravili smrtonosni virus koji... Neka se greška desila i to je izašlo. I to je krenulo. I dalje je mutiralo. I ne zna se uopšte više gde. Pa mislim, danas već ima podatak o tome da je to još u novembru mesecu se pojavio virus u Americi. U novembru 19. godine da je u Italiji bio pre nego što se zvanično pojavio mesec, dva ranije. Mislim, mi znamo da smo mi kod nas ovde imali u januaru. Ja sam preležao u januaru. Čekaj, koji ste vi simptome imali? Sve. Čekaj, evo, prvi oboleli od korone i Ljubiša. Ma nije tačno. Čekaj, ti si u januar. Mnogo ljudi, ali nije ni znalo. Ma ne, moja devojčica glumica kod mene, ja sam je vozio kući, kašljala je, imala temperaturu visoku, ja joj dao hemomicin, dao je paracetamol. Čekaj, ti si je lečio od korone. Pa normalno. I sebe si lečio. Pa normalno. Ja sam uzao onda hemomicin, to je azitromicin, taj čuveni s kojim leče sada svuda, i paracetamol, skinuo temperaturu, mi sam 39,6, imao sam 6 dana. Čekaj, ti znao da je to korona? Ma kakvi, niko od nas nije imao pojma. Znali smo da u Kini to nešto postoje. Ma niko nije znao ništa, ta čovječa. To je bilo posle nove godine, početak januara. A hemomicin ne ubija bakterije, on ubija bakterije, ne virus, kako se... Pa sad su pravili, sad su obdukcije leševa radili i utvrdili su da cela ta korona zavisi od bakterija. Da virus izaziva tu situaciju da te bakterije sve prorade. Zato... Antibiotici su deo terapije. Da je korona zapravo tromboza, tromboza pluća. Ne, taj virus napada sve. I mozak, i testi se, kaže dr. Nestorović, ima podatke. Napada bubrege, napada jetru, razne stvari. Prično razori organizam. U stvari, razaranje imuniteta, jednostavno sve ono što u organizmu postoji, proradi onda kada taj virus
oslabi organizam. Po svemu su reći. Znači, ljudi moraju da se brinu da budu jaki, da budu... Da što lakše, ako... Da izađu iz dugo politiku, istoriju. Nije se desilo da ceo čovečanstvo stane. Nije stajalo čovečanstvo ni zbog ratova, ni zbog kataklizmi koji su bili kroz istoriju. Sad je prvi put čovečanstvo stalo i teško je da se pokrene. Znači, kad pričamo o politici, to je razlog. Čekaj, kome je bilo stalo da zaustavi čovečanstvo? Ono što je ključno, kad mi govorimo o učešću vezi politike i korone, nije ovo o čemu pričamo, sad će neko dostane na vlasti, neko će izgubi vlast, neko će dobiti izbore, neko će da koronom nekoga sruši s vlasti. To je sporedno. Ne, ne. Suština je u tome da je već sredinom 19. godine i početkom jeseni 19. godine bilo jasno da sledi enormna ekonomska kriza, razorna, koja uništava svetsku ekonomiju, da će pasti berze, da će propadati ogromne kompanije, da više nema da se balon naduvao, da više nema kut, kao 29. godine. Da ima prevelika agregatna ponuda, da nema dovoljno tražnje, da narod nema dovoljno para da kupuje ovo što oni proizvode po svetu i ta stvar je bila na granici da se desi. Sad čitamo, evo, znaš koliko je kompanija koja se bave, sem Chevrona i Exxon Mobila, sve naft... Uf, izvini, imam problem sa kičmom. Sve naftne kompanije u Americi su propale. Evo, danas čitaš sve redom, ne samo malo, srednje. Ta cena nafte koja je pala ispod 40, došla do nule i tako dalje, uništila kompletnu naftnu industriju. Cela ta priča o nafti iz škriljaca i tako dalje, sve to propalo, to ne postoji. To sve vuče jedno drugo. Da ne govorimo o evropskoj ekonomiji, koja takođe uopšte nije u najboljoj situaciji. Kinezi su došli do toga da im se zaustavi ekonomija, prvi. Kad je krenula u celom svetu ova kriza korone, Kinezi su polako izašli iz prvog talasa krize, otvorili privredu i imali su čuvene dve sednice. U Kini je najvažniji politički događaj svake godine takozvane dve sednice. U dva dana, 3000 i nešto delegata ima takozvanu političku konsultativnu konferenciju koja donosi pravce razvoja političkog, ekonomskog, društvenog i tako dalje, a sutradan Svenarodni kineski kongres, znači parlament, to pretvara u zakone. To su te dve sednice. Ove godine, dve sednice, to je bilo pre 3-4 nedelje, su doneli zaključak o tome da će stopa rasta ove godine u Kini biti 4-6%. Kada je Evropa, Amerika... Svi idu na -10, -12%. Stopa rasta na unutrašnjem tržištu će biti 9%. Unutrašnje tržište Kine je 1,5 milijarda ljudi. To je kao ceo bivši Sovjetski savez, cela Evropska unija i zemlje nafte. Znači, Meksiko, Sjedinjene Američke Države i Kanada, svi zajedno. Kinezi sad imaju tražnju da ne mora ni da izvoze. Ali šta to znači? Da na unutrašnjem tržištu rast bude 9%. To znači da njima uopšte ne treba nijedno tržište u svetu. Njihovo tržište im je dovoljno... Ne treba im da izvoze u Ameriku, u Evropu. Nikome, ništa. Njih uopšte ne interesuje više svetska ekonomska kriza. Oni imaju svoje tržište na kojem predviđaju rast od 9%. A rast, ukupni rast bruto proizvoda 4%. To je zacrtano za ovu godinu. Oni koji su imali godine sa rastom od 12%, 15 godina uzastopce, Kina je od 1993. godine 15 godina imala 28% rasta na unutrašnjem tržištu trgovine. To je u stvari kineski razvoj. Na tome se sve desilo. Na tih 28% rasta na unutrašnjem tržištu. E, sada predviđaju 9% rasta na unutrašnjem tržištu. To je objašnjenje svega oko korone. Kako je Kina jedina preživela na uspešnom koronu, dok su ove druge ekonomije praktično se survale u ponos? Zato što je ona bila spremna da izađe na kraj sa ekonomskih problema koje donosi svetska ekonomska kriza. Pa su kupili svu naftu koja je na svetu postojala.
Jesu godinama kupovali sav čelik koji postoji na svetu. Zlato. Pa da, jesu godinama kupovali svo zlato koje se pojavi na tržištu. Pa oni se godinama spremaju. Svi prave ove blockchain, kako se zovu ove digitalne valute, sve ostalo. Pa evo, Kineska narodna banka je pre, nema ni 15 dana objavila, da su stvorili blockchain, znači digitalnu valutu sa zlatnom podlogom. E, to čeka sve ostale sada. Svi ostali sad treba da razumeju šta je zlatni standard, šta je problem zlatnog standarda iz tamo 30. godina prošlog veka, šta je problem kada je Nixon ukinuo zlatni standard kao podlogu dolara i uopšte svetskih valuta. Znači, tu smo mi, kod toga smo, to je u stvari politička veza sa koronom. O tome se radi. Problem kako izaći na kraj sa ekonomskom krizom koja je u razmeri one krize iz 29. godine. Ali ovo se sad sve vreme ticalo ekonomije. A kada je u pitanju čovekovo psihičko zdravlje, mentalno, šta mislite koliko je na naš narod to uticalo i koliko će uticati? A može li ljudi posle korone budu normalni? Nema ni kulture. Čim polako, šta bi o našem narodu govoriti? Pa naš narod ima najzdraviji odnos prema koroni i prema svakoj krizi na svetu. Šta smo prošli? To je nama prirodno stanje. Šta je vama? Pa mi imamo jedini norm. Pa pogledajte paniku po čitavom svetu. Pa ovde nema panike. Mi imamo problem sada ovog drugog talasa zato što nemamo nikakvu paniku. Malo bi trebalo da se ljudi zabrinu, uplaše, da paze, da vode računa i tako dalje. Mi imamo te rasprave, glavna rasprava politička u ovoj zemlji trenutno se vodi oko notorne gluposti. Da li je umrlo 300 ili je umrlo 600 ljudi? I to je rasprava koja se u ovoj zemlji vodi. Sve se ruše, se planine i jezera izlivaju, reke propadaju zato što ne znamo da li je tačna ova baza podataka ili izveštaj ovog kriznog štaba. Molim lepo, da li 300, da li 600? Zemlje kao što smo mi imaju 6.000 mrtvih, Švedska, 11.000 mrtvih, Holandija, 10.000 mrtvih, Belgija. Šta oni treba da rade tamo? Da pobiju sve ministre, šta da rade, ne znam šta da zapale, kraljev dvorac u Belgiji, ne razumijem o čemu je priča ovdje. O čemu se rade? Mi, znači, imamo izvanredno psihički spreman narod za krize svih mogućih vrsta. Kod nas ljudi su u stanju da pređu preko stvari koje su u stvari u celom svetu se ne mogu prevazići. To je jedna stvar. Druga stvar je kod nas ljudi hoće da idu i na utakmice, ljudi hoće da idu u pozorište, ljudi hoće da... Odošli sad na more u Grčku. Ma znam, sve to jeste blesavo. To jeste nerazumno, ali to je odgovor na vaše pitanje o psihičkom stanju. Naravno da je posljedica toga da imamo zaražene, naravno da je posljedica toga da kad je Ramadan u Novom Pazaru se ljudi zaraze, sve to, ali to je sve naš narod. Naš narod koji kaže, ma dobro, kaže u redu i tako. Jednom se živi. Ma i ta korona, mislim, nemojte me... Da ne kažem šta. Ne mogu nam ništa, ni Amerikanci. Nije stvar u tome. Ja ne odobravam to. Ne kažem da je to pametno. Nije to dobro. Ali to je činjenica. Ne hvata panika ljude kod nas. Hvata panika ove koji su na društvenim mrežama. Koji žive na Twitteru. Koji žive u jednoj drugoj stvarnosti. Čekaj, opasnije je na Twitteru nego u stvarnosti. Naravno, najopasnije je živeti u virtualnoj stvarnosti. U jednom nepostojećem svetu u kojem su svi u panici, svi su u strahu, svi sve čitaju, svi plaše jedni druge, svi prenose drugima katastrofalne vesti. Ljudi koji to odbacuju i koji kažu daj da ljudi živimo u normalnom i stvarnom svetu, oni vide da se ljudi razboljevaju, vide da ljudi koji su bolesni umiru, vide da je to strašno. Da je normalni ljudi. Pa da, da je to za porodice užasno, da je sve to, vide da se lekari bore, mislim, kao Herkulesi protiv svega toga, vide da poneki lekari beže iz toga, 10% njih uzima bolovanje pa se sklanja, kao i svakoj drugoj stvari. Pa imate i fudbalere koji kad je važna utakmica pobegnu, kao to baš povređeni su, kamoli ne lekari. Hoću da kažem... Prisutan je ipak strah, normalno. Naravno, i treba da bude i sve to u najboljem redu. Međutim, cela katastrofična atmosfera i sve ostalo nije u realnom svetu. To se sve događa u virtualnom svetu. U realnom svetu se sa stvarima izlazi na kraj. Rešavaju se problemi. Da li su problemi ekonomski, da li su problemi politički, da li su problemi medicinski. Za svaki problem postoji rešenje. Smatrate da ovo razara porodicu, obrazovni sistem? Šta ovo? Korona. Pričamo sve vreme o koroni.
Korona, mislite, kruna? COVID-19. Kruna, ovo što mi imamo na zastavi. Da, to razara, jeste. Čekaj, čekaj, ovo... To razara, mi smo jedina... Pa ne smemo više da grlimo roditelje, ne smemo deca. Ma dajte, šta vam je, kakva korona, kakve gluposti. Ništa korona ne razara porodicu nego što je više, nego što je razorena. Mislim... A obrazovni sistem? Pa obrazovni sistem, pa šta vam je? Pa jesu išli đaci i pred 25 godina ulicom ih skandirali, kako ono, dačo, ne daj im pare, dačo, care, ne daj im pare. Ministar prosvete... Kad nastavnici štrajkuju. Pa šta, pa mi sistematski razaramo naš obrazovni sistem već decenijama. Još uvek je nevjerovatno da naši đaci toliko znaju. Pobeđuju na raznim svjetskim takmičenjima, da imamo odlične inženjere, lekare, profesore, znalce, pisce, umetnike, to je potpuno nevjerovatno. Čekaj, evo Ljubiša, osjećam se davno pre, možda 40-50 godina, kad si ti pričao da treba poštovati univerzitet, a ne ove penzionere iz Srpske akademije nauka, udbaše, sa Golog otoka. Ne, ne, ja sam drugo govorio. Govorio sam da je Srpska partija preduzela posle 68. Čekaj, ti si govorio da su ovi naši najveći lekari iz Akademije nauka mučili naše zatvorenike po zatvorima. Nije, to si ti priča, to nisam ja. Ja sam samo rekao da je partija odlučila da na mjestu univerziteta kao političkog faktora u Srbiji, što je on bio od samog osnivanja, da napravi Akademiju nauka politički faktor koja nikad nije bila politički faktor. Ne, ti si nazivao Akademiju nauka seljačka radna zadruga. Ma nije, to si ti, nemoj ti izmišljaš. Ja, stvarno mi podmeće. Da, da, vidim, čim se on ovako sne. Ljubiša. On je deo neprijateljske emigracije unutrašnje. Unutrašnje neprijatelje. Mi smo unutrašnje emigracije, cela moja generacija, mi smo unutrašnje emigracije bili, a on je bio neprijateljska unutrašnja emigracija. Vi ste državotvorna, mi smo se borili, a on je subverzivna. On je subverzivno sa ovima svim. Sa narodnim neprijateljima raznim. Hvala vam veliko i ja bih se rukovala sa vama. Hvala što ste bili tako veseli. Ali evo imam, ništa se ne sekirajte ovako. Evo, vidiš Mariću, mene plavuše vole da se rukuju sa mnom. Pa kad ste tako veseli i puni života i dali ste nam malo nadu. Čekaj, ti si uvijek bio intektala za plavuše. Hvala vam veliko na gostovanju.